kolege odbornici, opštinsko upravo, gosti, na neki način sam prozvan. Ima mnogo razloga zašto je do ovoga došlo. Većina razloga i osnovi se nalaze u izveštajima. U domu zdravlja se dešavale mnoge nepravilnosti. Bivši direktor sa nekoliko ljudi u domu zdravlja se otuđili od svojih građana, od lokalne samouprave. Ja vam se nekaj priča o dnevnom redu, nije o to. A dobro, radi se ovo izveštaj. Ovo izveštaj? Ja obrazložem. Izvolite. Imate izveštaje pred sebe. Da, na koji strani pričamo? To što govorite. Gospodine Mladenović, govorimo svaki odbornik i član opštinskog veća ima pravo da kaže ono što misli o ovom predmetu o kojem se raspravlja. Može sad pratiti ovaj stranicu o kojoj se govori? Ne, ne, tražim samo da samo koje nepravilnosti govori na koje strane. To sam tada pričao. Lako mi se da. Odmah ću vam objasniti. Stavite papir ispred sebi, dobit ćete odgovore na sva ta i na ove druge pitanja ako imate. Bilo je zakonskih prekršaja, bilo je formalno pravnih prekršaja, a jedan od tih je recimo da nadzorni odbor nije razmatrao izveštaj o poslovanju doma zdravlja za prošlu godinu. On je bio u obavezi to da dostavi upravnom odboru i lokalnoj samoupravi. To nije urađeno. Po dva, ja bih volio neko od vas da mi kaže u izveštaju koji imate pred sebe i vi, gospodine Mladenoviću, jel piše negde gdje su potrošeni novci od budžeta? 13,5 miliona, oko 13,5 miliona. Gospodine Mladenović, $13,3 miliona je izdvojeno iz budžeta za prošlu godinu za finansiranje doma zdravlja. Ja nisam našao u izveštaju nijedan dinar kako je taj novac potrošen. Ne ja, to državni nadzor nije to naš. I vi ste hteli da ja potpišem ovakav izveštaj? Ne. Ja ga tada nisam potpisao, ja sam zahvalan svim članovima veća koji bez velikih obrazloženja su prihvatili da se skine ta tačka dnevnog reda. Ta i sledećeg dve. Državni nadzor je našao da od 13 miliona dinara, 2,5 miliona dinara nema i pokriće. Državni nadzor je našao da je bivši predsednik opštine povucivao doma zdravlja pare bez ikakve odluke i poštavanje papira. Ja ću povezati sve tri tačke, pa ako bude zaposlen sve tri tačke ću dati dopunsko objašnjenje. A da bi mogli da shvatite, pošto vidim da nekima nije jasno zašto ovoga, nisam dozvolio da se sve te tačke stavlja na dnevni red i da se razmatraju i usvojuju. U izveštaju o radu vidjet ćete da je jedna velika služba, kao što je interistička služba, samo sa 46,9% ispunila plan. Ja vas molim, to znači mjesto 25 pacijenata na dan, primaju se 10 pacijenta na dan. To znači da naši najstariji i najbolesniji sugrađani ne mogu da se zakaže i po mjeseci, po dva dana kod interniste, a ima prostor. Povodom svih ovih izveštaja, na adekvatan način sam tražio saglasnosti i izveštaje dopunske od direktora i svih službi. Praktično, ono što su dostavili, nije bilo ništa relevantno koje bi mogli da poboljšaju njihov izveštaj. 6-7 godina se finansira vanredno skrininge, besplatne preglede, pogotovo ženske populacije. Ili ste dobili izveštaj o tome? Niste dobili, sam ga tražio, ono sam dobio naknadno, nije bilo vredne pažnje. Ja vas molim, to nisam mogu dozvoliti ne zbog novca, a usput građani znaju
oko 50 miliona dinara je posle 5 godine ubačeno u dom zdravlja. Nama se danas dešava da menjamo lekare da prime naše pacijente. Ili se dešava da pojedine službe samo 46,9% prihvate naše, ispune svoj plan. Nama se dešava da ginekologija ima samo oko 2.500 otvorenih kartona. A broj žena starijih od 15 godina ih ima 7.500 u našoj opštini. To imate u vašim papirima, piše. Imate strukturu demografije. Gdje su naše žene leče? Tražio sam da vidimo gdje su pare potrošene od skrininga, recimo. Nismo dobili odgovor. Uvodim se da neko reči da ne može bez sudskog naloga se da ime pacijenta. Ne mora ime pacijenta se da. Nego faktura gdje je uplaćen taj i taj pregled. Pa se može vidjeti da je nenamenski trošen par od skrininga. Jeste vi vidjeli negdje u izveštaju Francuskom gdje su potrošeni 300.000 dinara namenska sredstva za pregled sportista? Ne postoji. 200.000 je uplaćeno za dvojezične table. Ne postoji ni jedna nova za dvojezične table. Ja vas molim, ovo ne govorim, neki me povuku za red, ako me povuku, još više ću pričati o tome. Ja vas apelujem na sve vas, da se ovoj i sljedeća dva izveštaja usvoje kao podrška novoj direktorici i cijelom njenom timu koji će ga nadam se informirati kako treba i da već počnemo da radimo u interesu naših građana. Ako smatrate s tim što sam osporavao da se stavlja to na dnevni red, ima nikakve moje krivice. A verovatno ima, zato što nisam bio dovoljno uporan i dovoljno glasan da to bude ranije urađeno. Iz drugog razloga ne, samo iz toga. Ja vas molim da usvojite ovo izveštaje i za to da bude dobra poruka budućim zaposlenim u domu zdravlja na čelu sa novom direktoricom, da sljedeći izveštaji budu korektni, da mogu da daju odgovore na sva pitanja. Meni je jako žao što ja jako malo vidim pred odbornicima ove izveštaje koji su tako obimni i sadržajni, iz njih se sve može vidjeti. Molim vas, sva tri izveštaja da prihvatite. Hvala. Zahvaljujem.